Program Interkultura daje priliku učenicima da provedu školsku godinu ili kraći period u nekoj stranoj zemlji, boraveći u porodici, pohađajući školu i učestvujući u životu lokalne zajednice. Srbija se u program razmene učenika srednjih škola uključila 2008. godine, a jedan od gradova koji je odnedavno uključen u program je i Vrbas. Naša Aleksandra Lenđer je tamo. Aleksandra, koga su ugostili srednjoškolci u Vrbasu i zašto je razmena neprocenjivo iskustvo? Tamara, vrbaški gimnazijalci su u svojim domovima ugostili Italijane iz srednje škole iz Kaljarija. Njih 19 je ovde tek nedelju dana i zaista imaju samo reči hvale za gostoprimstvo i srdačnost svojih domaćina. Istovremeno i Vrbašani kao domaćini ne kriju oduševljenje što su se uključili u ovaj projekat razmene učenika. Uostalom, više informacija, a i obostranih utisaka vidjet ćete u prilogu koji sledi. 19 srednjoškolaca iz italijanskog Kaljarija boravi u Vrbasu u okviru programa razmene učenika Interkultura. Proteklih dana su upoznavali Vrbas i druge veće gradove Vojvodine, razmenjivali iskustva i upoznavali kulturološke sličnosti i razlike Kaljarija i Vrbasa. Probao sam sarmu i burek. Probao sam i druga tradicionalna jela i dopalo mi se. Verovatno će mi u najlepšoj uspomeni ostati izleti po raznim gradovima u Srbiji. Mnogo mi se svideo Novi Sad. Novi Sad je zaista predivan. Svi smo mi isti. Udaljenost ne predstavlja problem. Ljudi su isti svugde na svetu. Mladi Italijani su smešteni po kućama učenika gimnazije Žarko Zrenjanin. Za Vrbašane ovo je prvi put da mogu da ugoste svoje vršnjake iz inostranstva. Bilo je izazovno jer smo hteli da im pokažemo i srpsku kulturu u nekom najboljem svetlu i onda smo planirali neke izlete, putovanja, nekako da im približimo Srbiju. Vrbaska gimnazija trenutno je domaćin za 23 učenika na razmeni. Pored italijanskih, ugostili su đake iz Brazila, Tajlanda i Turske, koji su već godinu dana na mini razmeni u gradovima Srbije. Život mladih je sličan, bilo da je na Sardiniji ili je u Srbiji ili u nekom drugom delu Evrope. Oni slušaju istu muziku, gledaju iste filmove, iste serije i čak se nekako i prema tome i grupišu. Prema programu razmene, 19 gimnazijalaca iz Vrbasa uzvratit će posetu svojim vršnjacima i tokom maja će 2 nedelje boraviti u Kaljariju. Ovde je važno napomenuti da je opština Vrbas podržala ovaj projekat u smislu što je organizovala izlete po vojvođanskim gradovima, smeštaj za vodiče, ali i besplatnu dvomesečnu obuku italijanskog jezika koja će našim učenicima pomoći u komunikaciji sa Italijanima kada oni odu za nekoliko meseci u Kaljari. Toliko o našim posetiocima. Hvala ti puno, Aleksandra. Vidimo da će ovo biti dobra razmena znanja, energije i iskustva.